Evo, Trump je nedavno izjavio kako je Evropska unija osnovana da bi se pljačkala Amerika, iskorišćavala Amerika. To su teške optužbe koje samo sevaju sa svih strana i kako će to se završi, ja ne isključujem da i ti kad pogledaš tu trku na oružanju, naoružavaju se države u regionu, na primjer, Hrvatska godišnje ulaže i Srbija oko milijardu evra u naoružanje, to su ogromne cifre. Znači oni se pripremaju za nešto. Sad, za šta se pripremaju, razumeš, ko će ga znati. Mislim, ne kupuje se oružje da čuvaš ovce i da čuvaš stado od vukova, nego se oružje kupuje za neke druge stvari. Tako da na globalnom nivou stvari idu u vrlo negativnom smeru. Ova priča sa koronom po meni ima tu jednu političku pozadinu da se izaziva jedno urušavanje ekonomije. A mi smo ekonomsku krizu imali pre drugi svjetski rat. Tako da meni ovo sve ukazuje na neko pripremanje terena za neke ratne sukobe, za neko novo ludilo gde će oni da se kolju između sebe i gde će da stradaju ovi koji su u sistemu, ovaj koji je pametan, koji se skloni. Tako da ide to s tim što mi sad ulazimo i u jedan period gde će biti sve više tih nadprirodnih čuda, gde će demoni sve više da deluju, gde će Bog, ti kad pogledaš broj zemljotresa u zadnjih, na primjer, 100 godina, on raste dramatično po eksponencijalnom zakonu, zato što ljudi žive sve nemoralnije i nemoralnije. Najviše imaš prirodnih katastrofa tamo gde ljudi najnemoralnije žive. Tako da će i Bog da se umeša na jedan mnogo vidljivi način. Tako da ulazimo u jedan period, po meni, jako težak, koji će da kulminira na kraju, krajem istorije, Hristovim drugim dolaskom s aspekta nauke, ozbiljne nauke, biblijske nauke. Ja se ne bavim verama i religijama i šta ko veruje, nego bavim se činjenicama. Ali stvari idu u vrlo negativnom smeru, tako da ljudi koji su nepismeni u nekom školskom smislu, ali malo mozak radi, vide da ovo sve ide dođevola i da ide stvarno u jednom jako lošem smeru.